poštovani maturanti. Dobar dan, ajde da vas čujem pištoljke, gde su pištoljke? Kao što ste čuli, ovo je 10. maturantska parada po redu i meni je vrlo drago zbog toga što smo počeli pre 10 godina sa ovim plesom. Plesalo se i po kiši, i po jakom suncu, i po ovako oblačnom vremenu i uvijek je bilo lepo. Kada je mladost na trgu, uvijek je lepo. Ja vama želim da budućnost vaša takođe bude lepa, da oni koji nastavljaju školovanje završe fakultete, da nađu posao, da se mnogi vrate u Pirot, a oni koji nastavljaju da rade, da odmah nađu posao i naravno da osnujete porodicu i da budete deo budućnosti Pirota. Hvala vam što učestvujete na ovoj paradi i bićete, kao što je rekla voditeljka, deo sveta i Evrope i budite ponosni na to. Čestitam vam završetak školovanja.